ovdje radim 23,5 godine. Imam tri djevojčice koje mi centar ovdje. Zašto? Zato što nemam vlastitu hranu. To je jedna od 300 priča zaposlenih u DES-u, fabrici koja zapošljava najviše invalida u Srbiji. Svako društvo svoju humanost meri odnosom prema deci, starima i invalidima. Zbog specifičnosti ove firme, do skora su bili u nadležnosti Ministarstva za rad i socijalnu politiku. Poslednje dve godine za restrukturiranje ove firme i pomoć pri nalaženju posla zaduženo je Ministarstvo ekonomije. Sindikat kaže da su pokušavali da dolaze do države, ali država to nije ništa mogla da prihvati, kaže ne može da nam pomogne. Ne možemo da dobijemo posao. Ne može, znači idemo na tendere i mi ne možemo da poslujemo tržišno. Mi smo firma za invalide. 17 plate, nemamo i ovde se radi i tako nas obećavaju pa lažu i tako. U Ministarstvu ekonomije kažu da su oni problem ove firme nasledili. Ono što Ministarstvo ekonomije radi za ova preduzeća jeste u skladu sa zakonom isplaćuju se refundacija zarada za sve osobe sa invaliditetom koje su zaposlene u ovim preduzećima. To nije minimalna pomoć, to je 50% od prosečne zarade u Srbiji koja se isplaćuje po osobi sa invaliditetom, tako da bi to trebalo da bude dovoljno za njihovu zaradu. Radnici DES-a su krajem prošle godine štrajkom pokušali da skrenu pažnju na njihove probleme. Račun firme je blokiran, tržišta za ono što proizvode su izgubili, a oprema im je uništena ili prodata. Problema previše, a pomoć države se do sada nije pokazala kao dovoljna da trajno reši njihov problem. Kad bi ispunili ove uslove, deblokadu žiro računa, kad bi dogovorili sa poreskim organima ove države kojima najviše dugujemo, da se dug prema njima konvertuje u akcijski kapital, preduzeće ili da se otpiše, mislim da bi došli u naredna 3 ili 4 mjeseca na zelenu granu gde bi mogli ravnopravno da učestvuje u tržišnoj utakmici. Ministarstvo ekonomije ovoj firmi je pre dve godine dalo i 23 miliona dinara za poboljšanje uslova rada. Po sadašnjem izgledu pogona to se ipak ne vidi. Zaposleni u DES-u kažu da žele da rade, ali oni sami ne mogu da se snađu na tržištu rada. Potrebna im je veća pomoć države nego što je to bio slučaj do sada.